Pratite jutarnji program radio televizije Trstenik i evo mi smo već najavili da u subotu u našem gradu počinje jedna interesantna planinarska akcija. Reč je o akciji Planinarsko-smučarskog društva Ljukten. Inače, ova akcija se zove Staza dobrih pogleda. Sve ovo organizuje, kao što smo rekli, naše društvo Ljukten i tim povodom danas sa nama Nataša Janjić, vodič Planinarskog društva Ljukten iz Trstenika. Dobrodošla u jutarnji program. Ja sam ukratko najavila kako se zove ova akcija, s obzirom da je reč o Stazi dobrih pogleda. Ja pretpostavljam da ono što će se sve dešavati od 8 sati narednog dana će biti jako interesantno za sve one koji vole planinarenje. Pre svega dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima televizije Trstenik. Naravno da hoće. Ja pre svega moram da kažem da Planinarsko-smučarsko društvo Ljukten postoji od 1948. godine i da je član Planinarskog saveza Srbije od 1952. i da u okviru našeg društva svake godine ima preko 100 učlanjenih aktivnih planinara koji ne samo da planinare na akcijama koje organizuje naše društvo, već i na mnogim tradicionalnim i republičkim akcijama u okviru drugih društva i akcija koje organizuje Planinarski savez Srbije. Svi naši članovi rade na održavanju planinarskih puteva, organizaciji raznoraznih izleta, kampovanja i mnogih drugih planinarskih manifestacija. U okviru našeg društva imaju tri akcije. Jedna je svrstana u republičku, to su prolećni dani planinara, i dve tradicionalne, to su Ribnikarevi planinarski dani i Stopama Miloša Obilića. Naše društvo je u toku ove godine odradilo jedan projekat sa Trak fondacijom. Oni su bili donatori, tako da u okviru tog projekta trebalo je da bude odrađeno uklanjanje divljih deponija pored staze, obeležavanje planinarske staze, postavljanje tih markacija tabli, ispitivanje vode na izvorima i postavljanje informacije o kvalitetu te vode, i trebalo je da se odradi animiranje što više mladih, jer prevashodno naše društvo ima najveći problem sa okupljanjem mlade populacije, jer mladi danas najviše vremena provode u zatvorenim prostorijama, pored kompjutera, nažalost, na betonu u gradu, umjesto da izađu u prirodu i da pešače sa nama i da prosto uživaju u toj lepoti. Tako da mi sutra ujutru u 8 časova krećemo ispred opštine, organizovanim autobusima ka selu Loboder, gde će u 9 časova biti otvaranje Staze dobrih pogleda. Pešači se do vrha Samara na 922 metra nadmorske visine. Negde oko 12 časova je očekivani dolazak na sam vrh i pritom se spuštamo do planinarskog doma koji se nalazi u Gornjem Dubiču. U 14 časova biće organizovani ručak i u 16 časova krećemo nazad kući. Odradili smo i okupljanje te, da kažem, omladine. Radili smo sa predškolcima, osnovcima i srednjoškolcima, tako da sutra ujutro ovde u centru grada očekujemo oko 300 mališana. Eto, to je jedan interesantan podatak da će 300 mališana zaista biti tu, i to sa svojim roditeljima, u pratnji roditelja. Što, da li ti... Samo da napomenem da ova akcija nije isključivo za omladinu. Znači, ovom prilikom ja ne pozivam samo decu i roditelje, već pozivam sve građane Trstenika da dođu i da nam se priključe ujutro. Ja pretpostavljam da vi već znate ko će otprilike doći, jer ti ljudi se unapred prijavljuju, ali ako neko već sutra, tek sutra želi da se prijavi, da li u mogućnosti? Može, naravno. Može. 12 kilometara je duga ova staza. Ti si kao neko ko je vodič, jedan od vodiča ovog planinarskog društva, već si jako iskusna, ajde da kažemo, što se tiče planinarenja i ove naše okoline ovde. Koliko je ta staza naporna za možda ove najmlađe ili možda te najstarije? Ili kad su u pitanju oni koji prvi put polaze na šetnju? Pa imala sam puno postavljenih pitanja baš u vezi dužine staze. Staza je dugačka 12 kilometara, ali naravno da nije zahtevna.
Tu stazu su prepešačila i deca od 4-5 godina, tako da smatram da to mogu da rade i preškolci i osnovci, pa čak i srednjoškolci koji su već i bili na toj stazi. Mi u našem društvu imamo par mališana koji dugo hodaju sa nama, to su mali Uroš, mali Relja, Jovana, tako da ta deca su imala i kilometražu 30 kilometara. I nadam se da ćemo sutra svi zajedno da uživamo na stazi i da neće biti nikakvih problema što se dece tiče. Šta je to jednom planinaru, kakvi ste vi naravno u planinarskom društvu Ljukten, eto potrebno se možda lepog vremena koje nas sutra očekuje, na svu sreću, šta je to što od opreme svako od njih treba da ponese, da ima pri sebi i što mu je potrebno? Znate kako, ja se nadam da će sutra da bude lepo vreme, s obzirom da je tako i najavljeno. Sada da kažem, planinarske cipele su potrebne za oni koji nemaju, naravno, da mogu da dođu u nekoj adekvatnoj cipeli koja u slučaju kiše neće propuštati vodu, nešto malo hrane, voda obavezno, neku jaknu koja ne probija vetar i neki manji rančić i svi zajedno na pešačenje. Mislim da više ništa nije potrebno. Da li uopšte kao društvo razmišljate, možda evo ja vidim da vi stalno želite da unesete neke nove projekte u svoje društvo, da li možda ovo društvo razmišlja i o nekim sledećim novim projektima, nekim novim stazama i da li je moguće da u okolini bude nekih novih pešačkih staza koje su interesantne naravno planinarima? Naravno da je moguće, naše društvo razmišlja o tome, ali evo ovo je sad jedan početak. Tako da narednih godina bit će još više staza, samo da bude još više i omladine. Da li će biti tu možda planinari iz ostalih gradova? Čujemo da jako dobro sarađujete sa ostalim planinarskim društvima i susednih, naročito gradova Kruševac, ne znam, Kraljevo, kako teče ta saradnja? Mi imamo jako dobru saradnju, ne samo sa Kraljevom, sa Vrnjačkom banjom, sa Kruševcom, već i sa drugim planinarskim društvima iz svih gradova Srbije, tako da kako mi posećujemo njihove akcije, tako oni posećuju i naše i nadam se da će i ovom prilikom doći i podržati naš projekat. Ništa, nama preostaje da naše sugrađane pozovemo. Evo, mi smo imali ove vaše lepe slike. Da, mi smo do sada već radili sa decom. Tako da imate i dobro iskustvo i znate kako će to sutra otprilike sve izgledati i nadam se da će oni biti zaista uporni i da će uspjeti da ovu stazu pređu. Ovo su mališani na jednoj od naših akcija, ovo je baš na Samaru, to je ta staza kojom ćemo sutra pešačiti. I ovo je možda i pravi trenutak da oni najmlađi upoznaju u potpunosti ovaj naš kraj, jer to je jedan od najboljih načina da se upravo pešačenjem upozna okolina u kojoj živimo. Ja mislim da se slažeš sa mnom što se toga tiče. Ostaje nam da naše sugrađane još jednom pozovimo i da kažemo da je glavno okupljanje sutra u 8 sati na platovu ispred zgrade opštine i da naravno autobusima odlazite do onog odredišta odakle će i krenuti ova šetnja. Da. Hvala na gostovanju. Hvala i vam.